ocenu 10. Hvala. Evo za. Ja sam krenio ovamo da ste mi čestitam. Ajde, prvi si Čestitam, svaka čast. Goran će reći sve one detalje posle oko... Samo sam želeo da dodam uz ovaj klip da sam završio osnovne strukovne studije na Beogradskoj poslovnoj školi, upisao sam je 2008. završio 2011. I onda sam 2012. kad su uvedene specijalističke strukovne studije kao 4. godina, kao fakultet bukvalno na Beogradskoj poslovnoj školi, ja sam i to upisao i završio i onda sam čekao 5 godina da upiše master studije i 2017. kad su uvedene master studije, tad je Beogradska poslovna škola promenila naziv u Beogradska akademija poslovnih i strukovnih studija i ja sam završio prvi iz te prve generacije, znači bio sam prvi diplomac prve generacije master studija, završio sam 6. marta 2019. tad sam diplomirao, što se da videti u ovom klipu. Generalno želim da kažem da, sa punim pravom želim da kažem da ljudi sa Beogradske poslovne škole i sa drugih viših škola su mnogo poslovno sposobniji u većini slučajeva i uopšte sposobniji za život nego ljudi sa Beogradskog univerziteta. Ljudi kada završe ekonomski i pravni, oni odmah žele direktorske fotelje, žele platu po 200-300 hiljada, a to tako ne može u ovom sistemu u kojem mi živimo. Treba krenuti od nekog običnog posla, pa se usavršavati, videti kako sistem funkcioniše i sam sistem te tera na to da prvo kreneš od nekog običnog posla, ne možeš odmah u fotelju, jer za to treba i iskustvo, najviše iskustvo i ljudi sa Beogradske poslovne škole imaju, da kažemo, i tu sreću, a i generalno sposobniji su zato što i rade i uče, znači oni znaju i kako je u amfiteatru, ali znaju i kako je na ulici, u institucijama i u međusobnim kontaktima i već znaju kako se sastavljaju ugovori i kako se komunicira sa klijentima i spremni su za početak da rade i za neke manje pare i sama ta Beogradska poslovna škola ih toliko ne pritiska, znači može da se završi, odnosno sadašnja Beogradska akademija poslovnih i strukovnih studija Beograd i ove ostale više škole i akademije gde stvarno student može lakše da položi ispit, normalno da položi, da nauči, da dobije neku normalnu ocenu, 6, 7, 8, bez da se trza da će pasti. Tu neku, da kažemo, šansu ti pružaju te više škole i akademije da uporedno možeš i da radiš i da studiraš i da položiš ispite i da vidiš kako sistem funkcioniše u poslu među firmama i da budeš spreman za život sutra, za razliku od univerziteta gde su svi onako nadmeni kad završe, a njih kao neki glume baje, većina njih glumi baje, kao imam diplomu ekonomskog i pravnog, a u suštini ništa ne znaju da rade i ostanu uglavnom duduci do 35-40 godina, tako da, eto, živele sve, što kažu, više škole i akademije i svi fakulteti koji omogućavaju studentima da pored školovanja i rade i da mogu normalno da polažu ispite, a ne da uče 40 godina stare stvari ko na ekonomskom i na nekim drugim fakultetima, ne samo u Beogradu nego i u drugim gradovima, gde učiš za vreme komunizma šta se učilo, a svet je otišao 200 godina napred i gde ne stičeš poslovnu praksu, znači zato po meni držite se više škola i akademija i nekih normalnih i nemate problema i radite uporedo uz školovanje, tako da nećete imati problema kroz život i bit ćete sposobni da nešto stvorite i napravite. Toliko.